Janjoš sve manje trpi Stanislava, a svi spekulišu da je razlog leži u Maji Marinković, ali to što mu je uzeo centralni kadar u eliti. Stanislav Krofak je gostao kod Milene Kačavende i Marka Janjuševića Janjoša u radio emisiji Amnezija. Tom prilikom je progovorio o svom odnosu sa Mijonom Jovanović, njenoj vezi sa Nenadom Aleksićem Ša, ali i svojoj ljubavi sa Majom Marinković. Inače, interesantno je da je Marko Janjušević Janjoš ćutao čitavo vreme, nije mogao da sakrije netrpeljivost prema momku svoje bivše devojke. Ispod klipa su masovno gledaoci pisali: Janjoš pukao od ljubomore zbog Stanislava, Janjoša boli Stanislav i tako dalje. Ono što je meni najodvratnije sinoć, mi ona kaže: nisam ja ništa rekla, ti si sam rekao neke stvari, ali je i tekako navodila da ima nešto što ona neće reći. Što je po meni ona? Nije šija, nego vrat. Meni se to ne sviđa. Ne sviđaju mi se iznošenja. Kako vidiš tu čitavu situaciju? Jel imaš da je mi ona pokvarena ili kako deluje Ša? Pitala je Kačavenda. Ispala je pokvarena prema meni. Ona je znala to pre nego što je ušla unutra. Ne par dana, nego mjesec dana sigurno. Ona je ovdje boravila i 2 mjeseca mi se obraćala. Njoj je to sve odgovaralo do zaljubljivanja u Ša. I onda je morala da iznese sve najgore i onda je njemu sve najgore ispala da bi se uvećala u njegovim očima. Samo je trebala da kaže da se zaljubila, a ne da iznosi stvari iz mog privatnog života. Ja sam sve shvatio u emisiji kada je ona bila kod vas u radiju. Ne znam kom mi je to poslao, ali sam video šta je rekla. Tu je rekla da su se zbližili, ne mogu tačno da se setim, ali je rekla da su bliski. Nije joj bilo krivo, rekao je Stanislav. Kako ti vidiš Ša? Ono kao muškarca, pitala je Milena. Šta misliš kako tvoja porodica i prijatelji gledaju na to koliko ti se Maja dopada, pitala je Kačavenda. Kada sam gledao s polja, Maja je moj tip devojke i kada sam razmišljao, jedina devojka s kojom bih bio, i ako bih bio, to bi bila Maja. Što se tiče moje porodice, znaju kakav sam, navikli su na mene. Mi se u mnoge stvarima slažemo i ja volim takav tip devojke, da ima svoje ja, volim ja prilagodljive, rekao je Krofak.